Prvo izlaganje u ovom segmentu imaće gospodin Boško Radivojević. Boško je legenda domaće online zajednice, još iz vremena praistorije interneta. Ranih 90-ih bio je sistem operator ili TCSOP Bolex BBS-a, a domen sa istim imenom, jedan od prvih Linux servera u našoj zemlji, registrovao je 1995. godinu dana pre nego što je internet došao u Srbiju. Nakon toga učestvovao je u podizanju jednog od prvih komercijalnih internet provajdera u Srbiji, EUNET Jugoslavija, gde je radio kao tehnički direktor. Pre gotovo 15 godina bio je suosnivač kompanije Mainstream, koja je na velika vrata u Srbiju dovela cloud i managed hosting usluge. Sve ovo vreme Boško je bio aktivan član domaće zajednice Linux korisnika, a dao je doprinos reformi registra internet domena i osnivanju RSNOG zajednice. Boško danas živi i radi u Londonu kao konsultant, a danas nam je velika čast što je uživo ovde sa nama, kako bi nam ispričao šta je FinOps i šta inženjeri treba da znaju o njemu. Gospodine Bolex, izvolite. FinOps iz inženjerske perspektive i 20 minuta. Hvala, hvala. Nisu mi još nikad rekli da sam dinosaurus, ali okej. Okay. Samo da uključim štopericu, imam tendenciju da govori uđu u treći sat, pa ne bi valjalo. Osma sednica za nas, dinosauruse, možda se sećate kako to bilo, ja se sećam sa slika. Nadam se da ćemo se ovoj osmoj sednici ipak sećati malo vedrijeg duha. Baš kad je izašao program RSNOG-a, koji se dugo skrivao u nekoj tajnosti, ja sam čekao šta se dešava, ili ima toga, nema toga, zvoni meni telefon. A kod nas u kući svi smo prešli na porukice, kuckamo i tako dalje. Kad zvoni telefon, to je panika, svi ustaju. Šta se dešava? I javim se ja, zove doktor. Doktor je jedan naš drugar. Mislim, nije on pravi doktor, ali ono što kaže, voli da pogleda. Mislim, dosta voli da pogleda, valjda se i nagleda, šta ja znam. I ni kako si, ni gde si, ništa reći, nego vidim propo RSNOG. Ja ovako zbunjen, kaže, pa tvoja prezentacija, pa to nema nikakve veze ni sa jednim slovom akronima. Sad, doktor je obrazovan čovjek, voli koristiti latinske izraze, mislim da spava pod jastukom, drži u jakliju. I ja kažem, pa nije to baš tako, znaš, imao sam ja tu raznih ideja, ali eto, sloba me malo ubrzo da ja to što pre da izađem sa, kako se to kaže, naslovom i tako dalje. Imao sam tu razne ideje, teo sam malo da pričamo o tome iz neke perspektive kako ljudi mogu da sarađuju, kako financije, inženjeri mogu zajedno da rade. I ja kažem, evo imam savršenu ideju, tamo su kuće od čokolade, ne znam, financije, inženjeri zajedno rade. I on kaže, znaš kako, to je malo neozbiljno, mislim, čak i za tebe je to malo neozbiljno. Kaže, Branko Kockica nije baš toliko popularan, nisi baš pratio u poslednje vreme. Kažem, pa dobro, imao sam ja sad još nekih tu ideja, dosta ovako kreativnih, hteo sam da udarim nešto malo na ljubav, pa kao, kako to, ti financije i DevOps, inženjeri, inženjerke, svi oni nešto mogu zajedno to i tako dalje. Opa, nisam toga. I krenem ja tamo da recitujem FinOps i DevOps, to su srca dva, ne znam, ljubili se, grli se. I samo se čuje u jednom trenutku, normalno to kaže ovako. Lupio se rukom po čelu. Ja mislim da mu je telefon ostao u ruci kad se lupa, pošto se peza prekinula. I taj moj razgovor sa doktorom se tu završi. Ja sad čuo sam u ovoj divnoj najavi da sam naslovljen kao konsultant, to me iznenadilo, nisam znao. Piše mi ovde konsultant, pitam Slobu, pa što Slobo konsultant? Kaže, pa ti ništa ne radiš. Tako da valjda je to dovoljno reći da sam konsultant. Te tako, ja setih jednog vica koji vjerojatno pola vas zna, ali druga polovina mora da čuje. Dolazi tip livada, selo neko, staje ovako visok, mlad, lep, tako nešto ko ja, i dolazi kod čobanina, ovce, kaže, čiča, jel mogu ja tebi da kažem koliko ovdje ima tačno ovaca i da idem i daš jednu ovcu? On kaže, polako naslovljen na onoj sap, kaže, pa može, ajde, imaš tačno 73 ovce. On kaže, pa jeste, dobro, i sad dok je pakovao tu ovcu, kaže, možeš ti meni da vratiš tu ovcu? Ako ja kažem, šta si ti? Kaže, pa ajde, ti si konsultant. Kako znaš, čiča? Došao si, niko te nije zvao. Rekao si mi nešto što sam već znao i vrati bre tog šarplaninca. Tako da, kad neko kaže da sam konsultant, ja eto, vratim šarplaninca, šta je da radim. Otkud ja u ovakvim temama, financije, inženjering i tako dalje, nekad sam bio čestit geek, crn ekran, bela slova, kuc, kuc, kuc. Pre nekih
šta znam, 5-6 godina sam počeo da se bavim malo i financijama. Imao sam neku sesiju isto tad sa doktorom. Rekao sam, doktore, ne znam šta mi se zbiva, mene ovo privlači. Tad mi doktor nekako prorekao sudbinu, kaže, pa ti ćeš biti samo konsultant. Zaboravit ćeš Linux, ovo nećeš naučiti. Tako da, slažemo se da je to to. Otkud priča o svemu ovome? U poslednjih, ne znam, 10-15 godina, cloud je došao na razna vrata. Po tom nekim kišobranom clouda pojavile su se razne tehnologije. Imali smo i nekakve servise, i nekakve prakse, i načine poslovanja i tako dalje. U principu, mnogo toga se izmenilo, gde je suština te izmene bila da vi možete da krenete u neki projekat, ako zaključite taj projekat ne valja, da vrlo brzo i dosta jeftino od tog projekta odustanete. I to je ono što je verovatno poguralo taj neki tehnički razvoj u poslednjih 10-15 godina. Ali da li je to baš tako? Da li je ta premisa da ćete platiti samo ono što koristite ili samo ono što vam treba, da li je ona stvarno tako? Da li je cloud opravdao tu neku liniju na koju smo svi mi živeli taj cloud? Postoje konsultanta, ne znam koristi ovo. Ajmo. Može sigurno. Ovdje je jedan citat na tu temu koji više pokazuje da na Googlu trenutno možete naći citat za šta god hoćete da tvrdite, postoji neki relevantan citat koji će reći da je to tako. Tako ne verujte baš svemu što pročitate. Ali cloud spending model je fundamentalno drugačiji od svega što su korporacije, posebno one velike korporacije, navikle. To je pre svega jedan decentralizovan model trošenja. Ne postoji više jedna, ne znam, služba nabavke koja kaže može, ne može. Potrošnja u cloudu je došla skroz do onog posljednjeg developera, znači ne mislim posljednji kao posljednji, nego kao prvi na frontu tehničke i tehnološke inovacije. I ako on dobro piše funkciju, onda neće to mnogo da košta. Ako on baš ne ume da piše tu funkciju, on će to da košta malo više. Ako im postoji neka anomalija u potrošnji, to neće niko vidjeti dok ne dođe ovoliki račun. Ima puno onih gifova po internetu, AWS bill is coming i tako to. S druge strane, potrošnja kod clouda je variabilna. Ona nije konstantna. Tu se sve nešto menja svako malo. I s treće strane, potpuno je skalabilna. Kao i sam cloud, tako su i troškovi skalabilni. Dok vi dva put kažete cloud, ono ode. E sad, kako je to nekada izgledalo? Nekada je to bilo mnogo prosto. Postojala je neka centralizowana nabavka koja je radila mesecima. Oni su pregovarali sa dobavljačima, pregovarali sa svojim tehničkim timovima. To je bio nekakav capex, neko ulaganje. Oni su to knjižili kroz neku amortizaciju na 3 ili 5 godina. Relativno su jednostavno to mogli da rasporede između određenih odeljenja, ne znam, timova, business unita, proizvoda i tako dalje. I ono što je bila suština tog capex modela je bilo da se investira u višak kapaciteta. Jer ako vi nemate dovoljno kapaciteta, to je kraj. Narednih 12 mjeseci vi morate da smišljate kako ćete živjeti u tom nekom skučenom prostoru. Sad, da je to baš ovako kako ja tvrdim da jeste, pokazuje razne stvari. Između ostalog, naišao sam na State of the Cloud report firme Flexera. Oni su software vendor, prave raznorazne IT i cloud management alate, koji su pokazali da kako kompanije ocenjuju koliko su oni, ne znam, ostvarili neke svoje cloud ciljeve, šta su im neki glavni parametri. Prvi parametar je cost efficiency, cost saving. Znači, firme i dalje u cloud ulaze s premisom da će uštedeti pare. S druge strane, tu negde pri sredini je nešto se zove cost avoidance. To je ideja da koristimo manje, odnosno da ne plaćamo za servise ili resurse koji nam ne trebaju. S druge strane, glavne cloud inicijative u smislu šta oni hoće sa svojim postojećim cloud nekim footprintom da rade, je prevashodno optimizacija trenutnog poslovanja. Znači, kompanije u ogromnoj većini prepoznaju da se trenutno njihovi troškovi su dosta visoki. I s druge strane, postoji skoro 40% firmi želi da ima nekakvo bolje finansijsko izveštavanje kada su u pitanju cloud troškovi. Znači, cloud troškovi dalje ostaju nekakva siva zona, zato što je za odeljenja financija to teško razumljivo, a s druge strane, inženjeri i programeri koji zapravo generišu te cloud troškove, oni se tim pojmom troška uopšte ne bave. Onda su smislili, ovo ima dosta veliki lag, onda su smislili nešto se zove FinOps framework. U principu jedan dosta ovako gabaritan
deluje značajno komplikovano. Kad odete na YouTube i tražite FinOps, ne znam, introduction, uvijek će na početku pokažu ovaj slajd, kažu, a ovo je trening od dva dana, nećemo sad o tome da pričamo. U principu, stvar je dosta logična, nekakav common sense, nastala iz potrebe velikih firmi da konačno ono zajašu to što se zovu cloud troškovi. I oni su napravili nekih 6 osnovnih principa koji govore o tome šta FinOps treba kao nekakva praksa, kao neki organizacioni element kompanija da donese. Podelili su svoje, da kažem, delovanje FinOps kao centralnog ili centralizovanog tima u nekoliko domena, gde s jedne strane imamo razumevanje troškova, ne znam, praćenje performansi, dolazak do toga da imamo real-time decision making i tako dalje. Opet su sve te neke faze u kojima korporacija ili kompanija može da se nađe podelili u nekakav, koliko su otišli daleko u primjeni raznih stvari, pa kažu imamo, ne znam, ono, puzanje, imamo hodanje, imamo trčanje, opet možemo po različitim domenima da budemo u različitim fazama, što je normalno, ne razvijamo se onako linearno svim segmentima, negde potegnemo više, negde potegnemo manje. Ono što se meni čini kao dobar pristup jeste da vidimo šta je na kraju tog puta. Kako taj FinOps, kada ga dovedemo u kompaniju i kad nečemu težimo, ne sad kako ćemo mi proći, koji će biti koraci, to je trening, jel? Ali da vidimo gde se nalazimo, gde treba da stignemo. Znači, osnovna premisa je da je svako odgovoran za sopstveno korišćenje clouda. Znači, ako imamo business unit, unutra imamo nekakav developerski tim, oni moraju biti odgovorni za taj trošak. Ne u smislu da ga moraju pošto posto smanjiti, nego da ga moraju razumeti. Da nemamo anomalije, da nemamo bacanje uzaludno i novca i resursa. Osnova je nekakav real-time reporting. To često nazivaju, ne znam, Prius efekt ili Tesla efekt. Kada vozite električna kola, on valjda pokazuje koliko trošite puno baterije i postoji nekakav real-time feedback loop koji će vas naterati da vi nekako modifikujete svoj stil vožnje, brzinu, ne znam koliko kočite i tako dalje, te da intuitivno pokušavate da optimizujete to koliko trošite, koliko arčite tu bateriju. Tako i ovde, ideja je da postoji čitav mehanizam reporta i čitanja šta je to što naši cloud resursi generišu kad su troškovi u pitanju, kako bismo mogli da fine-tunujemo tokom samog rada. Sljedeća stvar, jedinična ekonomija, unit economics, koja je u nekoj opštoj definiciji direktni prihodi i troškovi u nekoj jedinici, ne znam, cost per customer, cost per seat, ako ste avio kompanija, ne znam, cost per ovo ili ono. Znači šta god bio neki biznis, bitan element toga što radite, vi izrazite tu razliku kroz to i pratite dalje. Sljedeća stav jeste da se radi razvoj metrika u svim elementima našeg poslovanja i našeg zapravo korištenja clouda, tako da se to što bismo mogli nazvati nekakva biznis vrednost, neki biznis value koji taj cloud generiše, da je to spušteno do samog programera i da on razume da to što on sad je uradio neku optimizaciju, nije to samo smanjilo te troškove, koga pa briga kakvi su troškovi, nego je doprinjelo da firma prodaje više karata, ima više ovoga ili onoga, što je, da kažem, ultimativno dobro i za sve zaposlene. Generalno želimo da dođemo do toga da nemamo neko bacanje para i resursa, jer ako vi zakupite server kod AWS-a i nemate nikakav workload na njemu, on će i dalje biti čarđovan iz meseca u mesec i to je ono što želimo da izbjegnemo. Generalno, svi ti, da kažem, cela ta priča o podacima koji su ovde esencijalni i u sredini su cele priče, oni moraju da imaju kontekst. Sam podatak ne znači mnogo ako ne znamo u kom kontekstu šta je to što stoji iza tog podatka. Generalno, postavlja se pitanje, sad mi smo ovde inženjeri ili bar smo bili, da li taj sektori finansije mogu ikada da razumeju ovu strašnu tehnologiju u kojoj se mi bavimo. I postoji puno nekakvih oblasti poslovanja gde su finansije suština i oni razumeju sam biznis. Nisu samo nekakve čate, nekakav accounting koji tu nešto radi u nekom backgroundu, nego su definitivno oni koji drajvuju i, ne znam, profitabilnost i uspeh i tako dalje. Recimo, ne znam, u proizvodnim industrijama, industrijama, ne znam, roba, servisi i tako dalje. Ali gde nastaje? Zašto sad finansije su taj IT pustile da se on otrgne na kontroli? S jedne strane je ta brzina inovacije u tehnologiji. Čak i nama, vama koji ste u toj tehnologiji, praćenje svega što se trenutno dešava je teško. Ti pogledaš na desnu stranu, s leve strane, prođe neki novi voz. Tako da je to nešto što definitivno pravi problem svima, posebno ljudima koji nisu iz IT-a.
S druge strane, u poslednjih recimo 20 godina svedoci smo jednog velikog shifta iz nekakvog tangible sveta u kome kupujemo servere, kupujemo ne znam, nešto što se može uhvatiti, slomiti o glavu i tako dalje, u svet u kome postoje nekakve intangible investicije, zapravo nekakvi troškovi, i ljudi iz accountinga imaju neku naviku da tome ne pridaju značaj investicije. Oni neće to nikada razumeti da je to investicija. Mislim da postoji nekoliko koncepta koji mogu da pomognu da se približe ti svetovi, da se taj jaz preskoči. S jedne strane, da financije probaju da razumeju da se kod cloud računa i cloud servisa ne kupuju nikakve stvari. Nema ništa što je fizički kupljeno. Samo se plaća vreme. Onog momenta kad se smislite da to vreme i da to vreme je prošlo i da to što ste vi nešto potrošili juče za sutra ne ostavlja, mislim da je to prvi korak ka nekakvom približavanju financija cloudu i clouda financijama. U nekom prethodnih 5-6 godina postoji razne prakse kako su neke firme radile ovo ili ono. Izdvojile su se dva dosta bitna koncepta. Jedan je da se optimizacija korišćenja cloud resursa decentralizuje. Znači, tim koji se bavi nekakvim aplikacijom, on najbolje razume svoj workload i on će najbolje umeti da ga optimizuje znajući šta sme da žrtvuje, šta ne sme da žrtvuje, šta mu fali i tako dalje. Bilo kakva centralizacija tog samog korišćenja, posebno u velikim organizacijama, nije nešto što je dalo dobre rezultate. S druge strane, ako centralizujemo ono što i pre bilo na neki način centralizovano, a sad kažemo optimizacija koštanja. Jel, šta je cloud spend? To je nešto koliko koristimo puta neka cena koju plaćamo. U suštini kad sve se svede na to. Ako gledamo ceo taj neki cloud footprint koji imamo, cloud usage, onda postoje puno elemenata koje, i tu je mesto gde dolaze financije, možemo ili sa u pregovorima sa cloud vendorima ili korišćenjem razno raznih njihovih commitment discounta, ne znam, reserved instances i ostalo, da napravimo dobar balans gde smo developerima i business unitima dali, da kažem, enablovali smo ih da dođu do ideje kako taj njihov cloud, koju to vrednost stvara, kako oni mogu to da optimizuju iz perspektive troška, a s druge strane centralizovali smo samo korišćenje. Ono što treba bude neka zvezda vodilja jeste da metrika, odnosno nekakvi grafikoni, bez cilja su samo lepi grafikoni. Ako mi ne znamo šta hoćemo da postignemo, ako mi ne znamo šta treba da vidimo na tom grafikonu, to je dalje lep grafikon. Mi u inženjerskom sektoru se baš dosta volimo da gledamo lepe grafikone, ali tome treba dati jednu markicu i treba staviti neku tačku kako i zašto mi to radimo i šta je naš cilj. Ovu priču najbolje zato, kako se jako to konsultant, ako nešto ne smatram. Prvo moje smatranje je da je FinOps kao praksa nešto što je kontinuitet. Nešto što se dešava stalno. Mi stalno želimo da radimo i da optimizujemo cloud troškove, jer to je pokretna meta. Taman vi optimizovali, developer je opet zabio neku exerčinu u kod i postoji anomalija, postoji veliki trošak. Znači, stalno se bavimo tome, želimo da izvučemo maksimalnu vrednost uz minimalne troškove. Pošto sam ja iz Londona, jel, moram da imam dva smatranja. Drugo smatranje je da moramo da motivišemo, ili drugačije se izrazim, inženjeri moraju biti motivisani da razumeju da je trošak bitna komponenta njihovog rada, sada je tako, možda za 20 godina se to opet promeni, i da se u koordinaciji sa drugim timovima uvede praćenje tih metrika koje su suština onoga što njihove aplikacije rade, onoga što je njihov vrednost, odnosno ono što kompanija na kraju prodaje na nekom tržištu. Ja toliko. Šarplaninac je dobro, te vam ga vraćam. Hvala.